početku je bilo malo neobično i teško, ali sa vremenom savladala. Pa dosta mi znači zato što ću moći nešto da radim. Ne samo da sedim kod kuće, nego malo ja da doprinesem domaćinstvu. Pošto imam i dvoje dece, muža naravno i on radi, ali dosta znači kad su dva primanja nego kad je jedno primanje. Dobila sam opremu koja je potrebna za početni osnovni manikir i materijal. To je oprema je ovo jastuče, lampa, peškirići, makazice, za zanoktice to. Tu još par stvari što mi omogućava da počnem sa poslom, da krenem pomalo da radim. To mi je više kao praksa ovdje, da se malo ja oslobodim i da još više usavršim ono što sam naučila kod nene.